U današnjem Svetioniku imam zadovoljstvo da pričam sa Katarinom Golubović, koja je, kako smo zajednički konstatovali, dete Jukoma. Ona je pravnik, pa je onda postala magister prava, pa je postala doktor prava, a relativno skoro je postala i direktorka Jukoma. Pa evo, za početak, Katarina, šta radi Jukom ovih dana i inače? Pa Jukom je na svim frontovima, kako ka građanima, gde stalno pruža besplatnu pravnu pomoć, savetuje, edukuje kroz sada već neku online formu, pošto smo prosto prinuđeni zbog pandemije da se na taj način obraćamo građanima i naravno radimo na popravljanju ovih institucija i, ajde kažem, umanjenju štete, da se one dodatno ne urušavaju, pošto je takav trend u poslednje vreme. Dosta posla. A koliko ima Jukom ljudi sada? 15 ljudi. Ja imam jednu anegdotu kada sam polagala pravosudni ispit, pošto sam i advokat. Aha, da, to sam propustila. Da, to ste propustili. Pitala je jedna članica jednu našu koleginicu, a koliko ima članova Jukom? I ona je isto, je uvek bio broj 15, ona je rekla 15, pa vas ima svuda kao da vas ima 100, da li je moguće? Da, jeste moguće. To je 15 kvalitetnih ljudi koji su obučeni, da kažemo, na različitim poljima i mi se zaista trudimo da pratimo trendove u razvoju ljudskih prava kako bismo zagovarali na kredibilan način, da se ona kod nas i primenjuju i ugrađuju naš pravni sistem. I ajde još jedna stvar za Jukom. Samo me seti koliko dugo već postoji Jukom? Od 97. godine, znači sledeće godine, bit će 25 godina postojanja. Ili četvrt veka, zvuči još ubedljivije. Tako je, tako Dobro. je. Sad ćemo da pričamo malo o tome šta ti radiš kao Jukom i kao Katarina Golubović u civilnom odboru. Da, civilni odbor za zaštitu branitelja ljudskih prava i uzbunjivača. Pa, hajde da kažemo, pre svega Jukom, kao neko ko već godinama pruža pravnu pomoć braniteljima ljudskih prava, to radi u saradnji sa drugim organizacijama. Već dugo unazad Beogradski centar za bezbednosnu politiku je preuzeo, da kažemo, deo oko uzbunjivača. Mi radimo branitelje ljudskih prava i mi jedne na druge upućujemo. Dakle, postoji jedna prirodna saradnja između naše dve organizacije. Međutim, mi smo shvatili da ta saradnja nije dovoljna i da taj naš neki redovan rad ne može da urodi plodom ukoliko ne dobijemo jedan novi kvalitet gde će pored nas pravnika pomoć i podršku da pružaju i mediji. Dakle, nekako kada su institucije urušene, onda je neophodno da imamo i tu podršku javnosti. Bez dobrih novinara, istraživačkih novinara, mi ne možemo ni da prenesemo ni problem, ni priču, ni moguća rešenja. Tako da je nastao jedan civilni odbor koji se sastoji i od advokata koji su specijalisti u svojim oblastima, koji su aktivni, društveno aktivni, i od novinara koji su dali već neki svoj doprinos u činjenju društva i Srbije jednim boljim mestom za život. Poslednjih dana, odnosno nije bilo baš toliko skoro, ali nije bilo ni davno, pojavila se ta etiketa na Twitteru o tome koji su mediji finansirani od strane države. Kao odgovor države na to je bio jedan prilično ozbiljan napad na razne nevladine organizacije. Da li je odbor imao neko učešće u svemu tome i kakvo? Civilni odbor je imao ozbiljno učešće u, da kažemo, pravljenju jednog ofanzivnog fronta nevladinih organizacija ka ovim napisima. Zašto sad to kažem? Zato što su nevladine organizacije prosto navikle na etikete. I to nije dobro. Dakle, svake godine, negde u avgustu,
krene etiketiranje. Upravo u onom trenutku kada bi trebali možda malo da se opustimo i da se odmorimo od tog našeg rada, eto, upravo tada kreću ti napadi. Recimo, ove godine taj napad je bio krajem avgusta. Mi smo se iznenadili, pošto je to već naše vreme data. Tako, imali smo duži odmor. I tada je civilni odbor, mi koji smo jeli unutra, počeli smo da pričamo, ne može više tako, ne možemo da ne odreagujemo. I onda smo malo dublje ušli u analizu, da kažemo, tog teksta. Iako se na prvi pogled činilo, pa dobro, ništa, napisali su da nas finansiraju naši donatori, mi to i onako objavljujemo, napisali su ko su direktori, napisali su neki osnivači. Tu smo onda primetili da se nešto čudno desilo, da to nisu donatori onako kako ih mi navodimo, nego da su to neki podaci koje su zapravo poslovna tajna. Odnosno da su to podaci koje isključivo ima naša poslovna banka, s obzirom da je to više organizacija, dakle, u pitanju je bilo više poslovnih banaka, pa je bilo indikativno kako je moguće uopšte da sve poslovne banke daju, da kažemo, jednom mediju te podatke. Onda smo shvatili da zapravo bi njih trebala da spaja jedna akcija, odnosno neki drugi izvor, i povezali smo zapravo to sa onom pričom o spisku koja je od prošle godine, kada je zapravo Uprava za sprečavanje pranja novca i finansiranje terorizma nezakonito zatražila podatke od naših poslovnih banaka o našem poslovanju, finansiranju, našim prihodima i ostalo. Dakle, postala je jedna osnovana sumnja da su podaci, znači, o građanima, o nevladinim organizacijama zapravo procureli, odnosno da su oni prosleđeni jednom mediju u svrhu negativne kampanje prema nevladinim organizacijama. Mi smo zapravo i prošle godine tvrdili da je cela priča oko kontrole nevladinog sektora zapravo korišćena iz, da kažemo, loših i pobuda. I to se sada i ostvarilo. I zbog toga smo na civilnom odboru razgovarali i rešili da je neophodno da se podnesu krivične prijave, da je neophodno da se državni aparat, odnosno javno tužilaštvo u ovom slučaju, pokrene, da su neophodne istrage, jer ovde se ne radi samo o nevladinim organizacijama, ovde se radi o bezbednosti podataka svih građana Republike Srbije i ovo je priča zapravo o zaštiti javnog interesa i zaštiti institucija od daljih zloupotreba. Jer ovo nije samo priča o zloupotrebi jedne uprave, to isto može da se desi sa nekim drugim organima koji imaju pristup podacima i koji mogu u određenim situacijama da ih iskoriste potpuno neki drugi i negativan način. A recimo da običan čovjek razume, šta je tu problem? Ko je dao podatke? Da li su banke te koje su dali podatke? Protiv koga je prijava? Pa, prijava je i protiv poslovnih banaka i protiv uprave. I recimo jedna organizacija je podnela i protiv Narodne banke Srbije, zato što su to prvo, naravno, poslovne banke po prirodi stvari imaju podatke. I ove druge institucije su zapravo po zakonu ovlašćene da zatraže te podatke, ukoliko naravno postoje osnovi sumnje na pranje novca, finansiranje terorizma i ostalo. Dakle, prema zakonu, oni tim podacima raspolažu. Međutim, takođe i prema zakonu, oni su dužni da te podatke koriste u svrhe koje propisuje zakon. Dakle, uprava da iskontroliše i da dođe do zaključka da li određena organizacija zaista pere novac i slično. I Narodna banka Srbije takođe kontroliše sve te procese. Dakle, zašto poslovne banke? Zato da bi one dale odgovor na to na koji način i gde, ko je zatražio te podatke od njih,
Dakle, da li je uprava definitivno tražila podatke od poslovnih banaka o nama i one su to morale da, ukoliko je uprava to uradila, one su to morale po zakonu da proslede, a onda znači to dalje vodi ka upravi i zapravo jednoj istrazi ko je u tom organu zapravo dao Srpskom telegrafu podatke. Ajde sad ovako da budem vrlo precizan. Da li banka mora da prepozna da li je zahtev uprave validan pravno? Ili je dovoljno da uprava kaže dajte mi podatke za Katarinu Golubović, a banka bez ikakvog udubljivanja u taj upit mora da dostavi te podatke? Ili banka mora da prepozna da li je taj pravno valjan dokument kojim se traži neki podatak? Vidite, postupak koji vodi uprava je jedan tajni postupak. Znači, po zakonu on je i obeležen određenim stepenom tajnosti. I kada se uprava obratila poslovnoj banci sa pozivom na određeni član, da postoje osnovne sumnje prema tim organizacijama, poslovna banka nikako nije mogla da ulazi u razloge da li to postoji ili ne. Dakle, poslovna banka je morala da prosledi upravi. Znači, i ona je postupila po zakonu s obzirom da se uprava pozvala na neki zakonski osnov. E pa to jeste se pozvala. Ona se pozvala na određeni zakonski osnov, međutim, to što se formalno neko poziva na određeni član, to ne znači da postoje činjenice koje pokazuju u tom datom momentu da se taj član može primeniti. Odnosno, ništa nije ukazivalo u našem poslovanju da postoje bilo kakve sumnje da mi finansiramo terorizam. I na kraju krajeva i sam VD direktor uprave je suštinski rekao da, iako su se oni pozvali na taj član, nisu iz tih pobuda traženi podaci, nego je zapravo trebalo da se izvrši jedna analiza za da kažemo, ispunjenje nekih određenih međunarodnih obaveza. Dakle, došlo je neko objašnjenje od strane uprave zbog čega je spisak napravljen. I na kraju krajeva, takvo jedno objašnjenje nije bilo dovoljno da međunarodne organizacije koje nadgledaju proces i kojima su se nevladine organizacije obratile za jednu vrstu nadzora cijele ove situacije, znači to obrazloženje nije bilo dovoljno da otkloni sumnju i zapravo i zaključak da je uprava zloupotrebila zapravo svoju ulogu i pribavila te podatke nezakonito. A samo da se vratimo na nešto što možda bude jasno običnom čoveku. Znači, Pera Perić može dođe u situaciju da se iznos njegovog konta u banci nađe u Telegrafu ili u bilo kom nekom tabloidu, dnevnom listu, zato što taj lanac može da bude zloupotrebljen. Prosto ima razloga da se običan čovjek plaši ako te institucije ne funkcionišu kako treba. Nažalost, naš primjer je to pokazao, ali mi želimo da se to zaustavi i zbog toga smo podneli krivičnu prijavu. Dakle, ne može bez odgovornosti da se završi situacija da se odaje poslovna tajna. Dakle, to što neko ima određeni iznos na određenom računu i što je primio od određenog lica, to mora da bude zagarantovano kao tajna od strane banke i svih onih organa, institucija koje pribave taj podatak za bilo kakvu vrstu nadzora ili kontrole. Dakle, to je poslovna tajna po zakonu, a i po zakonu davanje poslovne tajne je ozbiljno krivično delo. Dakle, neophodno je sada da vidimo javno tužilaštvo na delu, neophodno je da imamo jednu istragu i neophodno je da imamo odgovor na koji način su ti podaci završili u Srpskom telegrafu. Na kraju krajeva i Srpski telegraf nije smeo, odnosno odgovorni urednik, da objavi takve podatke zato što je zapravo u saučešništvu jer je te poslovne tajne objavio. Pa dobro, a da li će biti istrage, da li će biti reagovanja tužilaštva i da li će se to nekako finalizovati pravno valjano?
Pa evo, mi se nadamo. Zapravo napravili smo strategiju da više organizacije, znači ne pošalje više krivičnih prijava, čime želimo da napravimo disperziju, odnosno da vidimo kako će različiti javni tužioci da postupaju. Imali smo prilike u ovom procesu ustavnih reformi da čujemo kako postoje javni tužioci od integriteta, tako da će ovako podnošenjem većeg broja prijava, mi ćemo probati da nađemo nekog javnog tužioca od integriteta. I na kraju krajeva, ta akcija može da bude i lakmus papir za ove promene, ustavne promene kojima težimo. Videli smo u poslednje vreme da se tužioci kao takvi zalažu za funkcionalnu nezavisnost. Šta to znači? Da oni više nisu samo obrađivači predmeta, ovi zamenici koji u stvari postupaju po predmetu, nego da oni vrše svoju funkciju u svoje ime i samim tim postaju odgovorni, da kažemo, svojim imenom i prezimenom kada postupaju u određenom predmetu. E, ti si sad sama otvorila novu temu o kojoj ćemo da pričamo. A to su najavljene, evo sad u septembru su zasedali odbori, ustavne promene. Da pojasnimo, ustavne promene se ne odnose na čitav ustav, nego se menja samo deo koji se tiče pravosuđa. Pre svega su u pitanju tužioci, ali i izbor sudija. Kako teče taj proces? U stvari, ajde ovako da kažemo, to nije ništa novo. To je na agendi, nekako na dnevnom redu koji treba da se obavi već dosta dugo. I u tome se kasni, čini mi se. Kako da ne? Izmena Ustava je zapravo na agendi od trenutka kada je usvojen Ustav. Znači, 2006. godine smo preko noći dobili Ustav. To je jedna stvar. A već 2007. godine smo mi dobili te kritike Venecijanske komisije, naročito kada je u pitanju oblast pravosuđa, i nekako je bilo prirodno da se upravo taj zahtev da se ispune standardi u oblasti nezavisnosti pravosuđa nađu na toj političkoj agendi koja je stavljena na našem putu evrointegracija. Dakle, došlo je do sporazuma između Evropske unije i Srbije, pa već ima tome 7-8 godina, da je neophodno da se Ustav u tom delu izmeni kako bi mi dobili, da kažemo, i sudstvo i tužilaštvo koje je otrgnuto od političkog uticaja, pošto je on konstatovan da postoji. I krenulo se u taj proces. Proces je vodilo Ministarstvo pravde. U samom startu nevladine organizacije, strukovno udruženja pre svega, su se opirale u stvari načinu na koji je vođen ceo proces. Znači, proces je krenuo neke 2017. Znači, već proces izrade rešenja. I ta rešenja je utvrdilo Ministarstvo pravde. Nikada nije bilo ljudi koji su stali imenom i prezimenom iza tog teksta i cela struka, znači uključujući nadležne institucije kao što su Vrhovni kasacioni sud, tadašnji sastav Visokog saveta sudstva, apelacioni sudovi, to isto važi i za tužilaštva, svi su oni imali, da kažemo, jedan veoma negativan komentar ka tom tekstu koji je otišao na mišljenje Venecijanskoj komisiji. Mišljenje Venecijanske komisije iz 2018. godine bilo je negativno. Negativno i sadržalo je preko 40 preporuka da se neke stvari izmene u tom tekstu koji su definitivno sastavili solo, što bi se reklo, solo akciji činovnici Ministarstva pravde. To je sramota za jednu državu jer po pravilu je, da, po pravilu Ustav pišu renomirani doktori prava i to ustavnog prava, njih nekoliko gde se pita struka i slično. Dakle, to je jedan ozbiljan, jedan najozbiljniji poduhvat pravne struke, jel? Koji je bio prepušten, nažalost, službenicima Ministarstva pravde, činovnicima. I protiv toga su se pobunili apsolutno svi.
Bio je jedan skup nakon, da kažemo, tih kritika. Ministarstvo pravde i svi ti činovnici su popravili malo taj tekst tako što su, hajde da kažem, uklonili samo neke rešenja. Znate, kad neko kaže nešto ne valja, a vi samo isečete jedan deo pa ga više ni ne prikazujete, tako sklonite ga kao za neka, da kažemo, neka zakonska rešenja i ostalo. Ne mora to tu ni da stoji, nema više šta ni da se komentariše. To je bio neki pristup. I Venecijanska komisija je tada rekla, pa dobro, vi ste po nekim preporukama i postupili. Sad to nije rekla Venecijanska komisija, to je rekao sekretarijat i onda smo mi, da kažemo, na bazi te informacije počeli da pričamo, pa nije Venecijanska komisija dala baš zeleno svetlo. I kritikovali smo pre svega proces donošenja Ustava. Prvo, iz razloga što je pisalo Ministarstvo pravde kao nenadležni organ i vratili smo, da kažemo, hteli smo da vratimo ceo proces u okviru, da kažemo, naših ustavnih i zakonskih propisa, odnosno u Narodnu skupštinu. Bili su izbori, znači, vreme je prošlo i 2020. godine, kada smo mi zapravo dobili novu vladu i novu skupštinu, odjednom je vladavina prava postala prioritet. I odjednom se Narodna skupština otvorila i rekla da ovaj proces sad će biti kod nas, a mi ćemo biti inkluzivni za taj proces. I proces je nenadano krenuo da se odvija u skladu sa Ustavom i zakonom. Kako treba. Odjednom je sve moglo. Kako se to desilo? Verovatno pod tim pritiskom da se na polju vladavine prava ništa ne radi. Sada više ni na zakonodavnom planu. Jer već dugo godina u tom procesu evrointegracija mi ispunjavamo zadatke tako što donosimo zakone. Kada smo skoro sve zakone doneli, došlo je vreme da se gleda i primjena tih zakona i mi smo zapravo došli do toga, pošto je primjena ne postoji, u suštini mi imamo primjenu kontra zakona, a ne u skladu sa zakonima, onda je ponovo bio zahtev da se nešto novo desi i evo Ustav je idealna prilika da Srbija pokaže da ipak nešto radi na polju vladavine prava, da sve se otvorilo, oformljena je radna grupa. Ušli su sudije, ušli su tužioci u radnu grupu. Dobili smo i profesora ustavnog prava. Oni su završili, da kažemo, svoj proces. Naravno, nisu svi zahtevi niti civilnog sektora, niti stručne javnosti uvaženi. Došlo se do nekog kompromisa koji je svakako bolje rešenje od onog koji je bilo 2018. godine. I možemo da kažemo da to jeste neki uspeh struke da popravi štetu koja je mogla da bude nanesena građanima Srbije. Jer ne radi se ovde o pravosuđu. Zato smo mi u celom procesu. Ovde se radi o pravu građana na nezavisnog sudiju i efikasnog tužioca koji nama toliko je potreban i toliko nam treba. Često se čuje u javnosti da tužilaštvom rukovodi jedna osoba, Zagorka Dolovac, koja je sada u ovom procesu izabrana na još 6 godina mandata. Tako je, znači već 18 godina je ona na čelu tužilaštva. Često se govori o tome da je bukvalno ona odgovorna za sve ili čak da je ona zaslužna za, da kažemo, neke pobede protiv organizovanog kriminala i sve. Dakle, sve se pripisuje Zagorki Dolovac. E sad, upravo ove ustavne promene treba da decentralizuju, jel da kažem, koliko toliko tu priču i da građaninu u, ne znam, Kruševcu, Leskovcu daju jednog odgovornog tužioca, više odgovornih tužioca koji će da postupa po onom predmetu bez izgovora da nema neko gore ko će da zapravo zaustavi priču. I sad tu zapravo dobijamo
i podlogu i za efikasnog i za odgovornog tužioca. I zato se mi nadamo da će neko postupiti po tim krivičnim prijavama. Pa dobro, ali evo sad ja kao slušalac toga nekako odmah mogu da izrazim sumnju. Ako se sve toliko menja, pa što se onda ne bi promenila i najodgovornija osoba tužilaštva? Nekako izgleda kao da će možda da se nešto promeni u samom zakonu, ali da će primjena možda nastaviti da izgleda kako izgleda. Postoji taj strah? Ili ovde postoje ugrađeni mehanizmi koji trebali taj strah da umanje? Ajde, tako taj strah postoji. Taj strah postoji da će... Zašto? Tačno je. Znači, lica koje su izabrana da budu na čelu pravosuđa ostaju tu da budu uz objašnjenje da neće biti reizbora, jer su u proteklom periodu, znači 2009. godine, kada smo imali reizbor sudija, da. Znači zapravo je pravosuđe i građani su pretrpjeli veliku štetu. To je rađeno na jedan loš način. I sudije i tužioci su hteli garancije da ne bude reizbora i u tom smislu je kao posljedica došla i činjenica da u Ustavnom zakonu piše da će trenutni republički javni tužilac i trenutni predsjednik Vrhovnog kasacionog suda zapravo nastaviti da vrše svoje funkcije do kraja mandata. Vidjet ćemo kako će to da bude prokomentarisano od strane Venecijanske komisije. Međutim, s jedne strane, mi moramo da shvatimo da mi Ustav pišemo za budućnost i da nezavisnost pravosuđa i efikasno javno tužilaštvo neće ni doneti samo ta rešenja, već će doneti jedna demokratska kultura u Srbiji. Dakle, nema nezavisnog sudije bez demokratije i prosto mi kao pravnici smo se potrudili da napravimo kakvu takvu osnovu za neku budućnost gde bi istaknuti pravnici koji će biti svakako po ovim rešenjima zaduženi za izbor sudija da budu možda mnogo kvalitetniji ljudi koji zastupaju demokratske vrednosti nego oni za koje se predviđa da će u ovom periodu da budu izabrani. Dakle, sve pitanje vrednostnog stava i tumačenja prava, mi pravimo podlogu da neko bolje društvo zapravo iskoristi ta rešenja i donese, da kažemo, boljitak i pravosuđu, što je dalje boljitak za građane. Jer bez, da kažemo, neke zaštite i bez institucija mi zaista ne možemo da govorimo da živimo u jednom uređenom društvu gde se poštuju ljudska prava. Kada je rok za promjenu Ustava? I još jedna stvar samo, znači ovo su promjene, postoje neki delovi Ustava koji se menjaju u Skupštini, ali postoji delovi Ustava za koje Ustav propisuje da moraju da se promene tek nakon referenduma. Ovo što se sada planira je deo Ustava koji se tiče sistema i on podrazumeva referendum. Tako je. Kad to sve treba da se obavi? U suštini prvo trebalo je da se obavi davno. To je jedna stvar. Kasnimo. Mora to da se konstatuje. Druga stvar, s obzirom da je ova vlada sada to stavila kao prioritet i s obzirom da je ovaj saziv Narodne skupštine krenuo u proceduru, očekuje se da ceo posao bude završen pre nego što dođu novi izbori. Dakle, pre nego što Narodna skupština bude raspuštena. Šta to znači? To znači da se očekuje da će i referendum da se održi do kraja ove godine, odnosno čak na jesen. Šta sprečava da se to desi? Trenutno sprečava i činjenica da mi nemamo zakon o referendumu i narodnoj inicijativi koji je usklađen sa važećim ustavom. I upravo se jedan nacrt nalazi kod Venecijanske komisije na ocenu i mišljenje kako bi u ubrzanoj proceduri taj zakon bio donesen, kako bi se isproveo referendum od strane građana za ustavne promene. Dakle, očekuje se da ceo proces bude završen do decembra ove godine. Pa dobro. Pa nije dobro.
To nije, pa to nije dobro iz više razloga. Prvo, zato što građani još uvijek nisu informisani o tome šta se dešava, koje su rješenja. Mi smo rješenja dobili juče. Znači, mi smo... Juče, a danas smo rješenja dobili, što se kaže, krajem septembra, koja tek treba da odu na Venecijansku komisiju. Venecijanska komisija će, evo, najavljeno doći u Beograd, tako da će vrlo brzo da imamo i mišljenje, ali građani nisu upoznati, a građani se pitaju. Dakle, nije dobro, to nije dobro. Nije dobro što već mi još ni ne znamo po kojim pravilima će se sprovesti referendum. To nije dobro ni po mišljenju Venecijanske komisije, ali mislim, realno, iluzorno je očekivati da će građani biti toliko informisani i o procesu na koji način se izražava volja i o samim rešenjima i onda reći da je to jedan legitiman i legalan proces. Pa dobro, ali da ti koraci nekako, a pogrešni su, nema dileme, mogu da neko osjećanje pesimizma bude kod građana. Pa, pesimizam je toliko zastupljen kod građana da ne znam da li može da još se dalje budi. Ja sam uvek optimista i ja se uvek smejem zato što mislim da jedino taj pristup može da nas izvuče iz pesimizma. Borba je vrlo bitna. Borba, čak i kada ona ne donosi rezultate, ona ostavlja tragove. Ne možemo se ponašati da institucije ne postoje, pa čak i kada su urušene. Mi moramo da ih stalno izazivamo. Mi moramo stalno da izazivamo institucije, da ih na kraju krajeva, na neki način, ako je to ikako moguće u ovom društvu koje je potpuno vrednosno propalo, učinimo da se postide, da kažemo, svog postojanja i ti funkcioneri i vođenja i vršenja svojih funkcija. Dakle, to je naš zadatak. I mi od toga ne odustajemo. Zato postoji civilni odbor, zato postoje nevladine organizacije. Zato mi postojimo 25 godina i postojećemo tu zbog građana. Poslušajte Katarinu i izazivajte sve što ne valja. Bio Svetionik.